sasemo. Momci, sasemo. Krade se suvo meso, krade se slanina, ali došlo je vreme da se u selu krade i Wi-Fi. Sad ćemo pogledamo jednu seosku priču krađe Wi-Fi-a. A jebem ti, znači nemam internet. Moram otići kod komšije, znači da ukradem. Znači internet jebem ti, znam koja je šifra, znači strašno je video, znači ne mogu da gledam lude šta da radi, znači. Šta je ovo sporo ovo nešto? Šta ovo radi sporo internet? Da li je tu pičku mate, znači ako me uhvati najebo se. Pa neće, ne mogu da uđem da pogledam ove polovne aute. Ja ne znam šta je ovo. Neki dobar ponić je zašao normalno. Šta je ovo do juče radio normalno, šta je ovo? Koči nešto prekida. Ali ćale, pa ne znam ja ovo, ja sam znam igram igrice na telefonu i tako to. Ne zanima mene kompjuter, ne znam. Pa ne znaš, sam čekaj telefona. Jebem ti, znači ovdje ima signala, ovdje ima signala. Kakve su merdine pućiće. Pa baš to. Aj, maš sam pa ne igraj tamo igrice, ne men, i ti me ne vjeruš sad. Šta se smiješ da dilu jedan? Šta mi igraš igrice i to ću napraviti? Šta sam pa ne? Šta je s ovim internetom? Trza neće duđe! Ja ne znam šta je, jebem ti! A ovi dovodi ima signala, ću full, evo je, dobro je u pičku, sad ću gledam porniće. Nije antena. Ma gledam porniće ceo dan. Idem ja da pogledam to. Bože, bože. A kide igrica, bajo. Alo, šta radiš tu? Idu maternu, bro. Pa imaš tamo, sve tamo! Uuu, šta radi leve mekana lenjaka, to udri je, udri ludo. Po toliko dvorišta seo se ovdje, idi jednom ti stolice, sedi tamo kao čovjek i vidi da neko ne naiđe. Po ludaka, bože, bože ludaka, ja ne mogu da shvatim u omladinu uopšte. Znači udri ludu, Gajtanu od tegle, dete, jel, ali njaka znači... Alo, dođi vam. Zaboravite, jesi probao antenu? Antenu isprobao. Da nisu ćemo dirati antenu. Idu u sobu, vidi ja da probam. Vidi internet, idem da probam antenu. Šta je ovo zakačeno čutno? Sam da ovo ne naletija, da me ne nahvata u pičku. Na... Zakači ruku. Evo, da sad bi bolje, moramo malo. E! Šta radiš tu? A? Radiš tu? Pa probam merdene, din kakve smerdene, znači malo da ih iznjakam, otkud znači da probam merdene malo što, šta zdereš? Šta si u mom dvorištu? Pa lebe, neka šta zdereš koju materu, kako šta će u tvom dvorištu čovječa kupio merdene, din kakve smerdene, da mu da ih iznjakam, din kogo zdugačke, šta zdereš? Alo budalo bre, pa to su moje merdene, ostaje merdene! Pa što da ostaje merdene? Pa vidi, njakaj se tamo i penji se kod tvoje kuće. Poludaka. Dobro, komšije, nemoj da radi, sam znao stoliko ludna. Čekaj, nemoj da uzem u močagu da ti izmerim leđa. Čovječe, moje merdine, nemoj da... Koje je tvoje merdine? Pa moje merdine. Tvoje merdine. Šta radiš tu? Dobro, ajde vidimo se. Hoćeš sad ti ovaj moj... Bože, bože, pravi mi ludi, moje merdine, šta će ono ovde? Ide, ne idem dalje, proradi ovaj internet. Budi dobar. To ne znam, šta je ovo? Bingo, budi dobar, ne radi. Što ne znam, ćale, ja sam igram igrice, ne znam. Pa ti igraš na tvom ovom. Jel možda se krade internet? Pa kako ne može? A? Može sva. Blogiram, šta je s tome? Tebi igrici izgleda mozak, alo. Kako možda mi krade, kako? Maš u kuću, maš u kuću. Brže, gdje u ruke. U sobu brže, ajde, ulazi, ajde. Dobra. A jevem ti familiju, ću moram ukrasti internet. Ujdu pičku, mate. A jevo, najkonči. Našao mene da jebe ovaj matur, znači moram ukrasti još interneta. Uf, ali dobra polnjava, znači haos je. Ugle šta radi, znači lebe mekanja, ali ga drnda. Uf, ali piče kod ovo matura, Wi-Fi ubije. Alo, lebe mekanja, ali je svitlo sad, znači sad joj ga svitla je. Udri sad, znači sad. Nije, udri, ludu. Pogledaj, šta ima ovdje? Ovdje svitla je dete jeblo, ludi, znači što je ostela snjakaš sa trojicom. Crnac, znači što ođeš trojicom lena ti mati. Udri je sad, udri, maj. Prc, šibe, a, majka, a? Šta daš tu? Pa došao ovaj da vidim. Šta da vidiš? Pa ključeve. Šta da vidiš, kući izlazi van. Alo, košija, šta ti je, šta ne, pa ja košija, strah. Pa šta ti je, košija, šta zdereš? Pa moš, kući, šta ćeš tu? Pa nije, vidim ključeve. Šta imaš? Traktor mi za ribu, moram za ključeve. Pa šta me bole za traktor? Jesam ja tu? Sam ja tu? A, strašno, košija. Čudno mi ovaj sam vrezan s mom dvorištu. I nosio onaj telefončić, onaj walkie, ko
šifonjer. Figi, je radi internet? Kako internet? Idi pogledaj, budalo, jedno. Idi pogledaj, bre. Pogledaj, pitaj, ovdje radim na anteni. Brže, javi mi. E, sad se već namišao, čekaj. E, radio. Ej! Ha? Je radi. Što? Je radi internet. Otkud ja znam, bre, čekaj. Pa, pa kje igrice, pogledaj internet da radim. E, stvarno je bagra ovaj sin. Pa neću cijelo dan uvrćati u antenu. Čali, ajde proradi internet, ajde u kuću. Poslan ti tu, budu dobar, čuvaj kuću. Aj, kad je proradio, zatvorimo vrat. Al, kak da gledam, znači, do kraja nisam mogao pogledam porniciju od ovog, znači, moram još imam ućni rizik od koji dokončije da ukradem Wi-Fi, pa makar ne znam šta bilo. Ukradem, a? A ne, brad. Se dovolj smatora drtina, jeno, majko svoje, znači, gdje da senem, gdje da senem. Uuu, daj šifu, znači, ponovo. Evo, opet ne radi. Pa ti oče. Pa ne radi ovo opet. Uuu, gledaj što radim, čamuga, lenjaka, lenjaka, ludo, znači, čamuga, to udrije dete, jebo, znači, ludima, ti si s trojicom pristala, znači, ludo, jedna. Pa uplaši me, jebo. Pa šta radi ti? Igram igrice, čovječ. Pa baci igrice da nije onaj gulak nešto uradio. Ušta radi čamuga, vitlaj, ajde doći će komšija, vitlajte već onaj, će došli taksi, ajde. Evo, plaća redom internet, do povu lopovi. Ko to uzima? Sad je njaka. Tu ideš u školu, ti ne znaš ti sa vremena tu da mi pokaže. Nemam ja pojma oko toga, ja sad znam da imam igra. A znači možda se krade? Može. Znači ušta radi ludač, ajde požurite čamuge, 6 sati je njaka. Idem ja da vidim, baci igrice bre, ostavi igrice. Ja hoće. O bože, igrice. Požuri, ajde. Evo majko ide komšija u pičku, a u šta sad da radim? Sad ću kosme dreva za čistim. E, komšija, gdje si? Što želiš tu? Pa sme dreva se čistim. Kako sme dreva? Pa čistim ti sme dreva cijelaj. Zvini, idem kući, ajde. Nemoj, sve, što ćeš ovdje? Pa komšija rekao, znači, sam ja dobar, znači, ti pone malo vidim tamo, znači, palo ti, provjeram merdeni to, znači, uzda si moje merdeni. Pa znamo što nosiš sve telefon tamo? Pa moram, kako poslan sam čovjek komšija, znači treba mi bikove neki prodavam pa da me zovu. Kakve bikove? Kakve bikove? Gdje ste bikovi? Što lažeš? Šta lažem čovječ, imam bikove, da te odvedem kod bikova. Bože, ko da ja ne živim ovdje. Pa ne znam gdje živiš komšija. Pa ti nemaš ni kokoške. Alo? Nemoj da me vrijediš komšija, šta ti je, da si normalan. Slušaj, nisam ja glup. Kad god ti dođeš ovdje, kad te nazivim, ja nemam internet. Pa sam ja kriv što ti je kineska antena, čaj da imamo, gdje ti je antena? Pa kakav kineska, napolj antena, kada kineska antena, sve savremeno. Ovo je mene prsti, kupio si na Kuvljaku. Alo, pravo antena, čoveče, alo, vidiš. Pravo antena, alo, vidiš ti. A kurac, moj prava, pogledaj, više ne predaj tamo. Ono su ti Kinezi pravili, ja. No, nemoj. Pa na čemu znam? Ne znam. Pa vidiš, znači malo ti je crna kutija. Aha, po tome. Kinezi znači, znači, po tome. Evo, zove me neko, evo se zove, moram da idem vam bikove da radim. Idi, nemoj da te više ovdje zateknem. Je ti jasno? Dobro. Bingo će imati posla s tobom. Bingo! Ajde, komšija, ću polovać, mi smas prišit ćeš nije. Briši. Komšija, ovaj, si zaboravio sam nešto kod te u kujnije. Idu, uzmi, idi. Evo, sad ću piti. Idi. Izbe, vam u kujnije stavlja. Izdržao! Ulebac, jesi našao? Ulebac, jesi našao? Samo da znaš, tužit ću te za tu motku. Slušaj, nisam ja glup, prokljuvio sam ja. Ti mi kradeš internet. Ko ti kradeš? Ali ću promijeniti šifru. Nije više bubanja, promijeniti šifru. Samo da znaš, krao sam internet godinu dana. Ma dobit ćeš mamu ti. Pa kad te molim zaprati me, pa nemoj me obići, kad te molim, znači nemoj proći, zaprati me na Instagramu, alo, nemoj me proći, je, zaobiđi, kad te molim zaprati me na Instagramu, bre, lebe. Pa neće, vidiš ovo, pa neće, jebem ti internet, jebem, sve ti jebem, i selo je internet, znači u gradu ima internet, u selu nema. Idemo u grad. Ma idemo u oca našeg. Sve prodajemo u grad. Evo snimaj, zaboravaj, što ne kažeš da snimaš kamermane, strašno je. Evo glumac je ozdravio, znači snimili smo novu parodiju. Kamerman od uveta do uveta smiješe. Ima bubuljicu ovdje. Ima bubuljicu. Opravili smo antenu, nemamo internet, znači to vuči sve krađa Wi-Fi-a. To je problem moje parodije, koje je jebeja. Tako da eto, čujem se do najnovije, eto, glumac je živi, zdrav i prav. Igor mi je krao internet i dobit će potulu. Ja sam fin čovjek, gentleman, znači Šaner znači Italija, znači Šaner znači Robert. Jo, vidite i tetoviranje i sad će poguzi. Gasi pičku, mati. Sa selom.